Ovaj dan predstavlja borbu žena za ravnopravnost i jednakost sa muškim polom. Iako ih ovog dana obasipaju cvećem i poklonima, najlepše stvari kojim se mogu pokloniti su ljubav i poštovanje. Mislim, žene su ukras sveta i treba da se čuvaju, da se neguju, ali treba bi one nas da čuvaju i neguju. Želim svim ženama da budu jake, da se drže jedno s drugu, da poštuju jedna drugu i naravno se najlepše sreće nosi Mart. Hvala ti. Da budu srećne, zadovoljne, da se časte. Da budu lepe, da budu svoje i toliko. Sve najlepše, uvijek da budu tako lepe i da nam budu pored nas. Sve najbolje. Sve najbolje i da vam, svim da vam bude srećan 8. mart. U Srbiji se Dan žena obeležava od 1914. godine, a Ujedinjene nacije su 8. mart zvanično proglasile Međunarodnim danom žena 1975. godine. Svaka žena treba slaviti svoju jedinstvenost ne samo danas, već svakoga dana.